Mujo, Jereno, evo da se požalim, ne znam šta da radim. Žena me vara s pijetlu. A kako si to zaključio? A eto, našao sam perje u krevetu i sad, šta ću? Jerane, nije to ništa, mene moja vara s kamionom. A kako znaš, Bolan? Ama našao sam vozača u krevetu. Simče, brate, otkud ti ta masnica na oku, e? Ma pusti, potukao sam se zbog devojke. A s kim, brate? Ma sa ženom. Donosi konobar plavuši picu. E, zvite, gospodice, hoćete da isečem picu na 6 ili na 12 komada? Na 6, molim vas, 12 ne bih mogla da pojedem. Jedna baka budi svog unuka. Ustaj, sinko, podne je, požuri, zauzet će ti neko mjesto u kafiću. U jednoj zemlji na brdovitom Balkanu sproveli su anketu pitajući 500 muškaraca da li je bolje voditi ljubav sa ženom ili sa komšinicom. 150 je reklo sa ženom, 350 je reklo sa komšinicom, a niko nije rekao da ne zna. Da li znate kako se zove grčki bog bežanja iz škole? Zove se Odeon. Sinče, brate. Reci, dakče. Znaš ti da neke parove brak toliko zbliži da posle policija mora da ih razdvaja? Perice, da ti kaže tvoja učiteljica, ti si sramota ovog razreda. Ja sam u tvojim godinama znala da čitam, da pišem i da računam, a ti nisi nizašta sposoban. Blago vama, odmah se vidi da ste imali dobru učiteljicu. Vraća se plavušin muž sa posla kući i vidi ispred kuće auto ženinog ljubavnika. Ulazi pravo u kuću i odmah otvara orman, pa kaže: Pa dobro bre, ženo, koliko puta ti kažem? On treba da se sakrije, ne ti! Kupio Mujo nov automobil sa kompjuterom. Krene on tako u vožnju kad najdared, kaže kompjuter: Mujo, ne vozite 60 km na čas, ograničenje je 50. Nije prošlo mnogo, opet se kompjuter oglašava: Mujo, ne vozite 80 km na čas, ograničenje je 50. 2 minuta kasnije, eto opet kompjutera: Mujo, zaustavite automobil da ja izađem, pa vi nastavite sa vožnjom. Ej, zdravo mali, gdje ti je tata? Pa Čiko, pao je u bunar pre 7 dana. Ajoj, pa kako mu je? Sad mu je već bolje, juče je prestao da se dere. Da li znate kako zvuči vesela čistačica dok briše hodnik u školi? Gledam hodnik, staza duga, šaltam džoger, prva druga. Jehoj, traki, baš sam srećna što si stigao. Mila moja, otkud to sad? Pa zato što su na radiju javili da je neki idiot upao automobilom u reku. Čak Norris se opio kao majka kada mu se rodio otac. Kućna pomoćnica dolazi kod gazdarice i traži povišicu, a gazdarica će na to: Pa dobro, mlada gospođice, da čujem razlog. Zašto mislite da ste zaslužili povišicu? Pa nije jedan, nego s 3 razloga. Dobro, da čujem prvi. Prvi razlog što tražim povišicu jer ja bolje peglam nego vi. A ko to kaže? Pa to kaže vaš muž. Dobro, da čujem drugi razlog. Pa zato što bolje i kuvam nego vi. Nemojte mi reći da i to kaže moj muž. Jeste, i to kaže vaš muž. Dobro, a koji je 3. razlog? Pa 3. razlog je što sam bolje u krevetu nego vi. Da nećete sad da mi kažete da i to kaže moj muž. A ne, gospođa, to kaže vaš baštovan. Dobro, koliko povišicu želite? Mama zna najbolje. Najefikasnije sredstvo protiv masnih fleka je posna hrana. Jo, Jerano, imam problem u braku, ne znam što da radim. A što je govor, Bolan? Pa ti znaš da smo se preselili. A znam, kako ne bi znao? Odselili smo 20 km od mjesta gdje smo živli. A dobro to, a što ti fata hoće na staru adresu? Ma ne to, Jerano, i dalje imamo istog poštara. Pa gde si ti bio, pijanduru jedna? Pa ženo, igrao sam šah. A zašto onda mirišeš na rakiju? Pa hoćeš da ti mirišem na lovca ili na konja. Šetao Lala sa Crncem kroz Novi Sad. Sve žene pozdravljaju Crnca, a Lala ga onda pita: Te jel, Deran, što ti se ovolike žene javljaju? Pa šta im to, boga, ti radiš? E, Lala, brat, sa ženama treba da zna.
malo miluje, malo mazi, malo ljubi. Čuo to Lala, pa rešio da proveri kako Sosa reaguje na to. I tako on mazi Sosu, miluje, ljubi, kad najdared Sosa će. Da Lalo, man se tih crnačkih fora. Našla plavuša knjigu na klupi, a prijatelje pita. I, što ćeš sad? Pa vratit ću je vlasniku. A kako znaš čija je? Pa znam, kako ne znam, evo piše ime, Ivo Andrić.